Pa prvo, nadam se da ćemo utakmicu dočekati svi zdravi, da neće biti neke komplikacije što se tiče ovog virusa, jer doći do Estonije je malo sad komplikovano u ovom vremenu. Glede kvalitete, mislim da je na našoj strani, generalno, mislim da smo bolji od Estonije, ali opet, nekada smo imali problema pogaziti to na terenu, nadam se da ćemo ovaj put pristupiti ozbiljno. I kažem, ako Bog da budemo svi zdravi i da uzmemo ta jako bitna 4 boda, jel? Koja će nam biti neki temelj za kasnije u martu ili aprilu utakmice ostale i pokušati sa Austrijom riješiti taj šampionat.